Značaj knjige i u ovim vremenima ne može ostati zanemarljiv, pa se zato posebna pažnja posvećuje radu dečijeg odjeljenja Požeške biblioteke. Požega je oduvek imala tradiciju izuzetnih dečijih pesnika, poput Momčila Tešića ili Ljubivoja Ršumovića, koji je ovde i proveo deo svog detinjstva, pa je tako već više godina dečije odjeljenje ustanovilo i dodeljivalo nagradu najvrednijem čitaocu. U susret novogodišnjim praznicima, Dečije odeljenje Narodne biblioteke Požega već tradicionalno organizuje dodelu nagrada najboljim čitaocima, pa i ove godine to su naši najbolji. Tako da ja, koji iskoristio bih priliku pre svega da čestitam svima predstojeće novogodišnje praznike, da ih pozovem da dolaze što češće u biblioteku, pogotovo decu predškolskog uzrasta i osnovnoškolskog uzrasta, da dolaze u biblioteku, da se druže sa knjigama, sa bibliotekarima, jer mi ovde zaista imamo bogat fond knjiga koje su, onako da kažem, na dohvat ruke svakome. Samo je važno da deca vole da čitaju, znači da dolaze jednostavno, zato što mislim da je knjiga sad u ovom momentu jako potrebna. U ovoj eri tehnologije, u eri informacijalnih, da kažem, tehnologija, nekako se knjiga počela gubiti. I mislim da mi na pravi način ovdje na dečijem odeljenju kroz brojne aktivnosti, kroz jedan neformalan vid obrazovanja, organizujući brojne i aktivnosti i radionice, uspevamo da privučemo čitalačku publiku i nastavit ćemo naravno u tom pravcu. Očigledno je da se ljubav prema čitanju stiče od ranog detinjstva, pa je tako već 4 uzastopne godine za najboljeg čitaoca proglašena učenica Irina Nikolić. Pa, realno još od kad sam bila mala sam zavoljela čitanje jer su mi mama i tata uvek pred spavanje kao čitali bajke. I to od tada kao da sam počela sama da čitam je bio negde možda prvi razred. Kao, pošto je postala neko takmičenje Biblija Bubamarica i Tu sam pobedila, pa od tad sam ja to počela. Mnogo mi znači jer znam da se ipak trud isplati da postignem sve u svom životu i nadam se da će nekad postati nešto vezano za knjige to. U ovogodišnjoj svečanosti učestvovali su i učenici muzičke škole Vojislav Lale Stefanović koji su za ovu priliku spremili poseban repertoar. Kako bi ova svečanost u dečijem odjeljenju bila potpuna, u goste je stigla i dečija pesnikinja iz Pančeva Dragana Mladenović. Prvo da izrazim zadovoljstvo što se nalazim u ovom prostoru i ovoj biblioteci koja je nadaleko čuvena po negovanju književnosti za decu. Ja se nadam da će se moje pesme, a i priče za decu, odnosno romani, uklopiti u taj koncept i da će ove deca za koje čujem da dosta dolaze ovdje u biblioteku i da dosta čitaju, da će im biti prijatno da se upoznaju sa nekim delima mojim za koje možda nisu do sada čula. Kako je mesto dečije knjige danas? Knjiga za decu ima više nego što je to bio slučaj ranije. Čitalaca ima, ali bi moglo da ih bude i više. I mislim da zadatak nas koji pišemo, da čujemo tu decu i da na neki način malo i podilazimo njihovom ukusu kako bismo zadobili njihovu pažnju. Leti, leti, leti soko, leti muva previsoko. Leti vreme, leti pčela, leti vrabac varičela. Leti, leti, leti svraka, leti lasta, leti pasta. Leti, leti, leti kobac, leti leto, leti novac. Šta ne leti? Meni je možda malo i zabavnije i lakše da pišem za decu. Nekako vrlo lako uspevam, što bi rekao Duško Radović, da se popnem na njihov nivo. Ne spustim, nego da dođem na njihov nivo na taj način. I mislim da je samo ključno sačuvati dete u sebi, pa i negde ga probuditi, prodrmusati i onda
kroz to pisati, kroz taj glas koji vas vodi. Dragana Mladenović je veoma uspešna pesnikinja, ali se ogledala i u pisanju priča i romana za decu. Ja sam napravila jedan eksperiment i krenula sam sa ovom knjigom, Sve što nisam želela, koja je u potpunosti napisana za nekog ko ima 10, 11, 12 do 13 godina, pisana rečnikom koji ta deca poznaju, temama koje su im interesantne, sve dinamično, brzo. I moja ideja je bila da dete kad uzme tu knjigu ostane uz nju. I zaista sam dobijala informacije, posebno od roditelja čije su deca čitala, da su bili iznenađeni kada vide da dete čita i da pročita u jednom dahu ili da već sutra se budi i nastavlja da čita, što jel, danas izgleda baš nije tako slučaj za taj osetljivi uzrast čitalački. A nakon prve nastala i druga, a uskoro će izaći i treća. Znači, vesti o tim knjigama su u sva tri slučaja slične. I u vremenu kada je kultura gotovo marginalizovana, Narodna biblioteka i njeno dečije odeljenje uspešno rade stvarajući pojedine nove sadržaje poput odeljenja biblioteke Semena, a sve u cilju postizanja veće zainteresovanosti najmlađih za vrednosti koje pruža čitanje knjiga.